šta je to što ja volim da radim, meni je odmah to palo na pamet, pa kao dizajn, kao čovječe, to je to. E, ali tu postoji jedan problem. Freelance podrška. Svi smo mi radili neke glupe, dosadne poslove, imali neke šefove koji su nam skakali po glavama, nezadovoljni bili, neplaćeni dovoljno, a opet svesni da imamo određene kvalitete i da znamo da možemo više od toga što smo prosto radili, i ta neka moja potreba plus još neke životne okolnosti u tom momentu su mene dovele do toga da kažem ok, ovaj internet je, mislim, prepun mogućnosti, samo je pitanje da nađem neki način kako da zaradim taj novac. I to me odvelo ka masi nekih situacija, bio sam i u network marketingu, radio sam i affiliate marketing i svašta nešto sam tu isprobavao, pukao sam dosta para, i tako dalje, i onda ljudi su nekako bili već oko mene kao ajde, nađi bre neki normalan posao, kao dosta više s tim tvojim internetom i glupostima. I tako sam ja počeo to da radim, mislim, krenuo sam da tražim, rekao sam ok, pričajte mi vašu priču, ja vidim da ovde ljudi zarađujete kako ozbiljne pare, idem ja da probam nešto da napravim. I sticajem okolnosti, posle gomile nekih neuspeha, teo sam dođem samo do nekog brzog novca, i jednostavno pošao sam od tog glavnog pitanja, i to je ono što bih želeo prvo, na što bih teo da vam kažem, a to je, postavio sam se i pitanje u čemu sam ja dobar. Znači, šta je to što je u suštini moja neka bogom dana, kako da kažem, neki bogom dani kvalitet ili nešto u čemu sam ja dobar i u čemu, što volim da radim i što bi moglo da se proda na internetu. Znači, nešto što je, jer ipak ta prilika kada vi dođete u tu situaciju kao što ste vi sada, bar vi koji slušate ovaj live, ja i većina vas u ovoj grupi, vi ste u situaciji gde želite promijeniti vaš život. Znači, vi želite prvo napraviti taj neki zaokret u vašim karijerama, želite nešto bolje za sebe, neke nove mogućnosti, neke nove slobode, i tako dalje. I to je jedan prelep moment, mislim, kada stvarno imate priliku da kažete ok, radio sam do sada šta sam radio, sad je prilika da radim stvarno nešto što me interesuje, nešto što stvarno volim. Možda je to neki vaš hobi, recimo, koji može da se proda kao neka usluga, kao freelancerska usluga ili šta god. Tako da to je jedan vrlo divan moment. I treba ga iskoristiti, jer raditi nešto što ne volite, kao što, na primjer, ja, što sam radio u advokatskoj kancelariji, svi su me gurali, kao, bit ćeš ti super pravnik, možeš ti, ma, ti ćeš, samo treba da... Ma, ljudi moji, mene to je toliko, me nije zanimalo, znači, ono, čak što više, bilo mi ono, bljak, ono, daj, samo me sklonite od ovih fascikla i papira i od ovih šaltera i tako dalje. Ali ono što me privlačilo jeste dizajn. Znači, dizajn, ja sam bio uvijek neka vrsta nekog kreativca, na primjer. Kad sam pravio neke dokumente, recimo, za suđenje, pošto sam dugo radio u advokatskoj kancelariji i tako dalje, to je moralo sve uvijek da bude onako cakom pakom, svaka marginica sređena i tako dalje. I moja tadašnja saradnica kaže da niko nikad nije bolje sređivo te dokumente od mene i tako dalje, i uvijek sam tako pravio, nešto sam dizajnirao, imao sam tu jednostavno kreativnu potrebu da se izrazim na taj način. I onda kada sam došao u taj trenutak o kojem sam malo prepričao, šta je to što ja volim da radim, meni je odmah to palo na pamet, pa kao dizajn, kao čovječe, to je to. E, ali tu je postao jedan problem, ja apsolutno ništa nisam znao o dizajnu, znači nisam apsolutno, niti sam znao Photoshop, niti sam znao, mislim, uopšte, čak i nisam ni dobro crtao, možda kad bi se potrudio i tako dalje, ali nekako sam ja to uvek nešto sklepao u ovim amaterskim programima, i to uvek onako izgledalo pristojno.